Od 36 bračnih parova koji su ove godine zajednički proslavili zlatnu svadbu 50 godina braka, na jednodnevni izlet na Frušku goru otišlo je 22 para. Manifestaciju Zlatna svadba za bračne parove koji su se venčali 1968. godine organizovalo je Udruženje građana Stav iz Bačke Palanke. Završnica cele te priče za generaciju 68 i ono što kažem, mi uvek koristimo priliku da pozovemo već generaciju 69 da prati sve ovo što mi radimo, ali to njih čeka već sledeće godine. Pre polaska iskoristili smo priliku da pokušamo da saznamo recept za uspešan i dugovečan brak. Evo šta su nam rekli bračni parovi Kukolj i Samatović. Pa mora biti, što kažu, tolerancije. Mora preko nečega i da se pređe. Ne samo da eto tako olako to shvatimo. To su dve različite osobe koje moraju da nađu zajednički jezik. Svako ima svoje vaspitanje, svako ima svoj tok života do tog trenutka i od tog trenutka treba da se složimo. To je najvažnije sad. Ja kažem samo strpljenje. Sa čije strane? Sa obe. Više sa ženske. Samo razumevanje između parova, ništa drugo. Ja sam već rekao, treba opraštati, slušati ženu, što je najvažnije, odabrati odmah, kad treba odabrati, koga odabrati. Tako je. Gledati kad se uzima, koga uzimati. Za ove priče mladi danas kažu to je moglo u njihovo vreme, sada je drugačije. Naravno da smo pitali prihvataju li savet da je za uspešni brak potrebno slušati ženu. Pa jeste, moja žena je Sremica, znači ja slušam od onog prvog dana, uvek je lakše. Žene u principu izguraju sve ono što žele i onda muškarci se u prvom onom ranom periodu braka kao nešto se bore i onda na kraju shvate da žene uvek svoje izguraju, tako da im je lakše sad. Već sa tim iskustvom znaju da odmah to prihvate i bit će lakše i ženi i njima. Tako da u svakom slučaju... Svi oni koji su videli slike naših slavljenika i svi su oni govorili ko, gde, mladi su oni za 50 godina braka. Međutim, tada su vremena bila drugačija, ženili su se i udavali se sa 18, 17, 19 godina i na to kad dodate 50 godina to izgleda vrlo mladoliko. Međutim, ove sadašnje generacije koje se žene sa 30 i kusur godina, to teško da će s nama na ekskurzije. Naredne godine manifestacija Zlatna svadba biće upriličena za bračne parove koji su se venčali 1969. godine.